Miloš Avramović, reditelj, je najavio da ćete vi i Sloboda Mićalović biti u Južnom vetru. Jel? Jel to tačno? Evo ja da proverim iz prve ruke sa vama. Ja ne znam, mene je Miloš zvao kad je prvi, recimo, deo radio, ali onda je promenio i opredelio se za neku mlađu ekipu i ja sam baš bila veliki nekako fan tog njegove filma i serije, projekta celog. Ali ja ne znam, možda su to nešto novinari. Mislim, onda je on rekao, ali ja nemam tu informaciju. Dobro. Ne znam, ali vidjet ću, daš, zavisi, ne znam. Bilo bi interesantno vidjeti vas, jer ako sam ja dobro pročitala... Neka trka sad kolima. Neka trka s kolima, akcija. Kako biste bile tu? Da, i vrlo rado. Ima tu još serija koje mi se sad sviđaju kao žanovski. Ali to mi je zanimljivo, to nekako ono debe, policija, nešto. Kao nešto to nisam radila. Neki motori, automobili, brzo. Motori, kako. To baš i ne. To bi preskočila. Ako može. Taj deo bi preskočila. Ne, sad sam imala u Bunaru. Vozim kola i treba, znači, glumica Milica Neski da se baci na šofer šlajbnu i kao mi ćemo to raditi sa kaskaderima. I kao u jednom trenutku ja kažem, dobro, kaskader kad pada na moj šofer šlajbnu, ja kažem, ako vozi kola, kaže kaskader, pa vi, rekli su mi, može, ona, kao pošto ja volim sama to da... Pa kako? I sad još ja ne smijem da gledam. Okrenuta mi je glava i samo kad čujem tup, moram da zakočim. Kad čuješ tup, zakočiti ovako. Znači, ja sam shvatila. Još mi nisu rekli da će šofer šajbina da pukne u paramparčad. Ja sam mislila da sam bukvalno pregazila tu kaskaderku. Znači, takav šok, rekla sam sad. Hvala ti za sve te akcije. Ni postoje dubler i ja ću samo kao da se slikam. To.